Zbog toga je ispala svađa. Međutim, svađa ispadne zbog manjih stvari. To, mislim, nije normalno. Čovjek stanja koje je izuzetno jako loše. Više nema tolerancije uopšte prema bilo čemu, bilo koje izjavi slobino, bilo šta da kaže, ona to tumače na drugi način. Bilo ko za stolom da dobaci nešto, ona se jako uznemiri i to se sve odrazi na njihov odnos koji je katastrofalan. Katastrofalan, sve su češće prekrišu. Ne verujem da će bilo koja veza od ovih ovde opstati posle realitija. I onda su mi rekli, za Slobu i Lunu sam rekao, ako ovako nastave da se svađaju, do toga nema ništa na polju, jer ovo je stvarno... Da li ti izgleda da se odljubila? Pa ne verujem da se odljubila, nego se umorila i ne može...